dve stvari su meni bile bitne. Evo, dobro, Aleksandra smo rešili. To je okej. Okay. Čitao sam negdje novinu da te Filip varao. Je li to moguće? Takvu ženu. Šta da ti kažem? Pa eto, vidiš, šalim se. To nije istina, jel? Pa koliko ja znam, nije. Pa dobro, koliko ti znaš? Koliko ja znam. Ali pa, kontrolišeš, reci mi iskreno. Ne, ne kontrolišem, ali sam rekla već nekoliko puta da jedino kada je to moglo da desi jeste veče kada ja spavam. Tako da ako je izašao negde dok sam ja spavala, onda svaka čast. Stvarno? Znači on ne izlazi na dve sa tebe kod kuće stalno? Ne, pa mi smo stalno zajedno. Svaka mu čast. Ne, znala se uvijek da je papučar, ali to bi pohvalio ovom prilikom, nema veze. Pa je li izlazi nekad? Pa. Jel imaš šifru njegovog telefona? Imam. Stvarno? Ima i on mog. Da, otisak prsta. Ima i on mog, ali kako, uglavnom ne uzimam. Kao, kad da. Dodaš otisak, kao odseko ti prsta, ima kao rezervi. Izvini, zaboravim se da valjda imaš ono da staviš dva otiska. Da, ima da staviš dva i ovaj, ali nikada ne uzimam ja njegov telefon. Jedino ako nešto treba da pustim neku pesmu, kaže ljubavi, uzmi telefon. Ali da proveravam, ne, nikada. Ja njemu potpuno verujem. Imate poverenje jedno drugo? Da, skroz. Da. Potpuno. Ali te pogađaju tako neki natpisi? Ne, ne. Ne? Ne. Nikako. Dobro, zato što sam ja svesna za koga sam se udala i koliko puta sam rekla da je najbolji na svetu i stojim iza toga. Lepo, svaki čas, molim se aplauz za ako je ljubav. To uvijek treba nagraditi, ali stvarno,